Zahvaljujem, predsednice, i ovo što se dogodilo sa rušenjem objekata u centru Beogradu, u Savamali, predstavlja vrh bahatosti i kriminalno-mafijaškog lica ove vlasti koja danas upravlja Srbijom. Dakle, kada u jednoj državi koja treba da bude demokratski uređena država, država u kojoj postoji vladavina zakona i vladavina prava, pod okriljem noći neko sa bagerima poruši nečije objekte koji su u privatnom vlasništvu i da niko ne odgovara već 2,5 godine za to što se dogodilo, da ne znamo ko je to uradio u centru Beograda, da predsednik države u jednom trenutku kaže da su to uradili kompletni idioti iz vrha beogradske vlasti, da će vrlo brzo reći ko je odgovoran za to. I to vrlo brzo, evo, čekamo godinama. I dalje ne znamo ko je bagerima rušio objekte, vezivao građane Republike Srbije, lišavao ih slobode pod fantomkama. Dakle, vi ste fantomke uveli u institucije sistema i one su ogledalo vaše vlasti. Da ste malo hteli da pokažete da zaista niste to, a jeste kriminalno-mafijaška vladavina, vi biste ovde pronašli odgovorne i kaznili za to. Kada pošaljete takvu poruku vašim batinaškim odredima širom Srbije, da se u Srbiji mogu raditi i sprovoditi krivična dela bez da iko odgovara, ne treba da vas čudi ni to što je pokušano ubistvo na Borkom Stefanovićem, ne treba da vas čudi ni to što je ubijen Oliver Ivanović Kukavički, ne treba da vas čudi ni to kada vaši članovi nasrnu na članove Narodne stranke u Vranju i brutalno ih prebiju u njih četvorica i mnogo, mnogo drugih takvih prilika. Primera, vi vašim ponašanjem šaljete poruku da je anarhija na delu u Srbiji, da oni koji su odgovorni neće snositi nikakve sankcije. Tužilaštvo, policija, sudovi su deo jedne mafijaško-kriminalne hobotnice koji su pod apsolutnom kontrolom vladajućeg režima. U Srbiji nema slobode, u Srbiji nema demokratije. Želite da proizvedete strah misleći da ćete tako duže vladati. E pa, gospodo draga, budite potpuno sigurni u to da kad se građani oslobode tih okova straha, imaće kome da se okrenu, a to ste vi. I danas razmišljajte šta ćete raditi sutra kad ne budete bili više na vlasti. Taj dan nije mnogo daleko. Dočekat ćete svi vi taj dan, pa tad razmišljajte šta ste radili dok ste bili na vlasti i kako ste se ophodili prema građanima Republike Srbije.